Da li znaš da je parfem toksičniji od cigareta? Ne preterujem. U parfemima se nalazi preko 3000 različitih hemikalija koji proizvođači ne moraju ni da navedu, a najveći problem je to što mnogi od njih sadrže teške metale, ftalate, gde čine da miris duže traje, ali su endokrini disruptori, što znači da remete tvoje hormone. I ne preuveličavam. Samo želim da podignem svest o ovome jer smatram da je toliko važna tema. To mi je bukvalno kao da prskaš pesticide po svom telu, a i za to još dodatno papreno platiš. Najgore od svega mi je što ne postoji nikakve regulative koje to kontrolišu. Kompanije mogu da stave doslovno bilo šta u toj oznaci parfum. A spoj svih tih hemikalija koje se nalaze u parfemima i kriju se iza oznake parfum mogu da izazovu migrene, pogoršaju astmu, pa čak i bilo koju hroničnu bolest. I sad se verovatno neko pita, ali šta onda da koristim? Eterične parfeme. U mom novom elektronskom priručniku osmislio sam za tebe preko 30 recepata i formulacija za razne vrste parfema, od uljanih do body mistova pa sve do kolonskih voda i čvrstih parfema sa hrpetinom mirisnih kombinacija koje možeš kreirati. Ispod ovog videa komentariši reč parfem i šaljem ti link za poručivanje. I da, ponekad možeš da radiš sve kako treba, ali ako koristiš hrpu hemikalije iz kozmetike, udišeš parfeme, čak i ako ga samo nanosiš na odeću, a ne direktno na kožu, opet unosiš otrove u telo.